Nova sezona u akvaparku u Jagodini. Iako u kadru već vidite goste večerašnje emisije Zagrevanje, ja ću ih zamoliti za malo strpljenja da najavim ovo druženje utorkom negde od 19 časova, pa i da oni kažu o jednom proteklom takmičenju. Pogađate, vi ste navikli da pratimo one sportove u kojima su takmičenja. A aktuelno je praćenje trka u kartingu, pa će o tome biti reči u narednim minutima, ali nakon EPP bloka i, kao što sam rekao, moje najave. Ono što je veoma bitno, trebalo bi da naglasimo, a vi ste videli u prethodnim našim informativnim emisijama da je ekipa Trgovačkog uspela da ostane u onom rangu gde je i bila u Srpskoj ligi. Savladana je ekipa Žitorađe rezultatom 2-1, iako posle prvog dela prvenstva ekipa Trgovačkog nije bila u zavidnoj situaciji, uspela je da ostane u ovom rangu i čestitke fudbalerima Trgovačkog za ovaj zaista uspeh u prvoj godini nastupa u ovom zaista visokom takmičenju. Ono što Dragocet čeka šta će Bor da uradi, da li će Bor da ide dalje, onda nema zime za Dragocet, ostaje u pomoravskoj zoni. Malo smo se bavili i ribolovom. Birali smo najbolje ribolovce i to zahvaljujući prodavnici Pirana Bojana Nikolića. Mi ćemo ribolovce ostaviti na miru. Oni sada mogu da pecaju maltene onom punom parom, da nema tog zastoja u lovljenju ribe. Ali odlučio sam da umesto eto tog nekog početnih tih minuta da se družimo sa ribolovcima, da spomenem neke zanimljive situacije koje su se dešavale na fudbalskim terenima. I to ne na Jelen Superligi, ne u onoj Telekom ligi, nego da pominjemo neke doživljaje koji su se dešavali od neke prve opštinske lige pa možda do okružne. To mi je palo na pamet kada sam gledao utakmicu protiv OFK Tabana i Heroja iz Ursula. Video sam jednog popularnog sudiju, pravo da vam kažem, ne znam mu ni ime ni prezime. Kada bi mu pomenuo to ime i prezime, niko ne bi znao. Ali kada kažem fudbalski sudija Frnja, onda svi znaju o kome se radi. On je uvek sudio fudbalske utakmice sa nešto većom kilašom. Pa da li je to bilo 30, 40, a možda i više kilograma, ali uglavnom sudio je dosta godina taj niži rang. I evo neke od zanimljivosti koje su se desile u toj fudbalskoj sudijskoj karijeri Frnje iz Jagodine. Sudio je jednu utakmicu, sad ne mogu da kažem u kom selu, i obično je on, kada je sudio, znao je da donosi odluke i to sa ovako pozamašne razdaljine. Jednom prilikom, pa možda je prekršaj bio na 20 metara, Frnja je dosudio, čula se pištaljka i neko od protivničkih igrača iz jednog protivničkog tima je počeo da gestikulira, da ide ka sudi i da maltene mu kaže: dobro, kako si ti video sa te daljine da je postojao prekršaj. U tom trenutku Frnja pozove tog igrača, kada dođe vam, stane on pored njega i kaže: jel vidiš, kaže, to je bilo u nekom selu, vidiš ti, kaže, onog čoveka u onoj njivi tamo, pa ima preko 50 metara, možda i 100 metara. A igrač će na to: pa nije, kaže, čovek, to je žena. Kaže: ti sa te daljine si vidio da je to žena, nije čovek. Evo ti crveni karton i nemoj više da se vraćaš u igru. Eto, to su samo neke zanimljivosti. Ja očekujem od i bivših fudbalskih sudija da slobodno, kada me sretnu, da mi kažu šta se sve to dešavalo zanimljivo u njihovim sudijskim karijerama. Toliko za početak. Ne znam da li ste primetili ovaj modni detalj, ove faltice ovde na rukavu, to je sve zahvaljujući
butiku RS koji isključivo prodaje francusku garderobu i nalazi se do apoteke Aloja u Jagodini. Za maturante je bilo aktuelno, ali ako su maturanti preskočili te dane, onda mogu za letnji period da zaista dobro pazare u ovom butiku, dakle butik RS Capricorne u Jagodini. Toliko za početak, ja sam se raspričao. EPP blok, jedan prilog i nastupaju gosti koji su zaista bili ovako strpljivi sve ovo vreme dok sam najavljivo emisiju. Od brašna do testa, od testa do najboljih kora. Family Kore, kore za sve. Ima i Heldine. Tope se. Kuhinjica Ba, ekspres restoran u Jagodini na najvišem nivou. Domaća kuhinja, čorbe, gotova jela, roštilj, salate, piće. Za sladokusce veliki izbor torti i kolača. Sve ovo Kuhinjica Ba dovozi na vašu adresu. Kuhinjica Ba preko puta suda u Jagodini za vaš doručak, ručak i večeru. Čiča kaže da Vajat ima za gurmane i one blaže. Somun na drva. Gurman, punjena, mala i velika pljeskavica. Čičin ćevap. Uvijače sa mesom, sirom, spanaćem, jabukom i bundevara. Piroške, pice, od čičinog do zlatiborskog sendviča. Besplatna dostava na kućnu adresu. Čičin Vajat na zelenoj pijaci u Jagodini, preko puta marketa Idea. Samo polako, ima za svakog. Čičin Vajat. Trka na Ada Huj, a sa mnom u društvu je budućnost kartinga u Srbiji. Dva najmlađa takmičara na trci, Luka Marković i kako se ti zoveš? Laza. Laza Jovašević, e tako. Jedan je iz Jagodine, a drugi iz Čačka. I sa Lukom smo se družili. Pa evo Luko, kakva je bila ova prva trka i šta se očekuje u drugoj trci? Pa da budem prvi, a ovo je bilo dobro sad kad sam vozio. Jesi li zadovoljan kako si vozio? Jesam. Koje je ovo tvoje učešće, koja je ova tvoja trka, Luko, u kratkoj karting karijeri? Dobro. Reci mi, da li će tvoj protivnik da bude savladan u drugoj trci? Hoće. Kako si se pripremao za ove dve trke danas? Dobro. I u buduće ja verujem da neće biti problem što se tvoje karijere tiče, karting karijere, je li tako? Neće. E, sada, ovaj mali, to je Lazar Jovašević. Lazare, samo ti priđi malo bliže ovde mikrofonu. Ovo je tvoje prvi nastup, Lazare. Kaži mi, kako si ti zavoleo karting i uopšte ovaj sport? Kako si zavolao ovaj sport? Neka ja ću da držim mikrofon. Pa, da sam gledao karting na televiziji. I kako ti se čini to kad si gledao na televiziji? Mislio sam da je zabavno, da bude brzo. Dobro, reci mi koliko si ti zadovoljan ovim prvim nastupom. Kako je to bilo na ovoj prvoj trci ovde u Beogradu? Je bilo dobro? Jeste. E, čime se ti još baviš, Lazare, osim kartingom? Šta još voliš? Fudbal. Fudbal. A reci mi, kako ti provodiš slobodno vreme? Još ne ideš u školu, imaš samo 5,5 godina kad ne voziš karting, na primjer, ili eto, šta znam u životu, šta voliš da radiš? Voliš da gledaš crtane filmove? Voliš da gledaš crtane filmove? Malo. Malo. Koje su ti dva, evo samo dva omiljena crtana filma? Ninja konja se gomiti. Eto, to su dva
Najmlađa takmičara na trci u Hada Huji, to je budućnost, lepo sam rekao, to je budućnost kartinga u Srbiji. To su dečaci koji na početku normalne karijere više vole da pokažu ono što znaju na stazi nego da pričaju. Ali doći će vreme i da pričaju o svojoj sportskoj karijeri. Evo, čuli smo i videli kako to rade i van tih karting staza i Luka Marković i Lazar Janošević, Jovašević i pogrešio sam i Nadi Huj za to prezime. Nastavljamo da pričamo o kartingu. I sada već se malo strasti smirile, sada već ne osjeća se taj zvuk motora i to gorivo koje je u motorima. Saša Milosavljević, Alfa i Omega kluba ovde u Jagodini, novi naziv, Saša, je li tako? Dobrodošao. Da, bolje te našao. Novi naziv, sa njimi novi rezultati, dosta pobjeda, mada nije to bio cilj promene naziva kluba, imali smo i ranije dobrih rezultata, jednostavno hteli smo da proši naziv ASK Idea iz Jagodine, da naše ime grada se više pominje i češće i dobro nam ide u tome. Znači na svakom drugom podijumu, ako ne i češće, vozač iz Jagodine. Ime je samo, Saša, promenjeno, a uspjesi ne izostaju i sa tim novim nazivom. Naravno, rezultati su još bolji i mi se, kao što sam i rekao, trudimo iz trke u trku da napredujemo na svakom planu. Luka Marković, već sam rekao da je tu sa nama. Luko, koliko si zadovoljno ovako između prve i druge trke ono što si izjavio? Bio si zaista optimista kada si rekao da ćeš pobediti i tako si, to si ostvarilo? Da. Jesi ti znao da s obzirom da si vozio odlično prvu trku, da si u jednom momentu toliko blizu bio takmičaru Tošiću, ali tako? Toši, da je samo malo falilo da ga pretekneš u toj trci, ali zaista druga trka je bila izvanredna. Šta je odlučilo u toj trci, naročito u toj drugoj trci, Luka? A u drugoj trci sam samo gas i ukočio nisam, a moj drug Toške, njega su bolje ruke, ali sam samo davo gas, nisam ga puštao. Ti otprilike si znao, mada i u tvom taboru, koji je zaista brojan, znalo se da Toške, kako si ga ti nazvao, Nikola Tošić, je li tako? Da. Drži pažnju negde 7-8 kruga, da toliko ima kondicije, da već posle tih 7-8 krugova oslabi mu i pažnja i koncentracija, a za tebe sam čuo i to sam se uverio da posle koliko krugova jedna trka, Saša, koliko traje? Za prvu klasu trka je 18 do 20 krugova. Da on posle 18 krugova pita da li mogu još malo da vozim kad se završi sve ovo. Pojedini roditelji po malim rukama toliko snage, dosta energije, to je dosta neverovatno. Ja sam se, kada sam Luku upoznao prošle godine i njegove roditelje, ja sam stvarno iznenadio i to sam im i preneo. Pojedini roditelji imaju problema sa decom da ih zadrže dugo na stazi, a mi imamo problema da Luku sklonimo sa staze, jer on ima dosta kondicije i voli da vozi stvarno i posle jednog trkačkog dana gde se izveze oko stotina krugova, kada se vratimo na našu stazu ovde u Jagodinu, on stalno pita da li može da dok mi pakujemo stvari da može da vozi još malo. Ja i sam sebi postavljam pita, evo sad malo da skrenemo sa, mi ćemo reći o ovoj petoj i šestoj trci koja se održala na Adi Huji, on je još uvek šestogodišnjak, ali tako? Da, da. Znači tu nema nikakvih dodatnih radova, još je mali da radi sa tegovima i šta znam, ne znam, i sklekovi i sve to. Znači to je nešto prirodno što postoji u njegovim mišićima i to zaista je za njegova energija i volja i ljubav prema vožnji je nešto što pravi veliku razliku između njega i ostalih takmičara. Ali to se polazi iz glave i upravo takve misli, pozitivne misli ka takmičenju, treninzima, kartingu šalju signale u ruke, u noge i on zato ima toliko snage. Da, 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 on je stvarno neverovatan i to dokazuje iz trke u trku i za, evo, koliko je bila peta i šesta trka ove godine, ovaj treći trkački vikend, apsolutno ga znaju svi, od takmičara, njihovih mehaničara,
porodica takmičara, novinara, znači apsolutno svi iz sveta autosporta i kartinga već znaju za Luku Markovića i svi dolaze rado da gledaju njegove trke i nastupe. Ono što je bilo planirano za ovu trku, Luka, ti si imao nekoliko treninga na Adi Huji, baš si dobro upoznao stazu, za razliku od prošlih. Koliko si trenirao pre nego što si nastupio u nedelju 9. juna? U subotu sam vežbao do uveče i onda smo došli kući i onda sam se odmarao za drugi dan. I nije vredelo čak ni protivnicima, ni dvog druga Tošketa što su gledali tvoj trening, što su bili prisutni tu i što su odmah iza tebe izlazili na stazu. Jesi ti primetio da oni odmah iza tebe izlaze na stazu? Kad ti napustiš stazu, da oni odmah zauzimaju tamo mesto, nadihuju. Yes, i to nije vredelo uopšte. Ali evo, i to ćemo malo reći, na kraju te druge trke, kada je Luka pobedio sigurno za preko 50 metara, mi i gledamo detalje sa te trke. I uopšte sa dešavanjem te 5. i 6. trke kartinga u Adi Huji, nešto što, eto, i to se dešava, da prvi put sam video maltene onaj motor koji je Luka vozio, da je bio rasturen do posljednjeg dela, to može da se zahteva, Saša, da... Naravno, to je nešto što se ne dešava tako često, ali da se stavi prigovor i da se protivnički tim ili ekipa, organizator uplate određenu sumu novca i radi se specijalan pregled u koji se stoji u tri neke faze, gde oni žele da se uvere u regularnost nekog motora. Znači, to mogu da, nije bitno da li je vozač u istoj klasi, da li je konkurent ili ne, jednostavno svako može od učesnika, klub ili pojedinac da uplate propisanu sumu, ja mislim da je ono oko 8.000 dinara, i da specijalizowana komisija, tehnički komesar, izvrši detaljan pregled motora. To je trajalo na stazi oko nekih 2 do 2,5 sata. Bilo je 3 prigovora, ali jedan od prigovora je bio baš protiv Luke. Luka je privukao dosta pažnje i neki od njih nisu verovali u njegove vozačke sposobnosti. Mislili su da je to rezultat, da kažem, predobrog motora i više su verovali da je u pitanju tehnika, a ne čovek, to jest ne Lukino znanje, trening, upornost, ne samo njegovo, već i naš klub je imao sreće što je roditelj Dejan Marković, Lukin tata, izuzetno posvećen naravno svom detetu, ali i ne želi kao pojedini roditelji da polovično posvećuje pažnju, da ga vozi na trke da bi samo se tamo pojavljivo, da mu ispunjava želje, već je to dosta ozbiljno shvatio i sa njim dosta kvalitetno radi i na stazi i van staze, dosta je napredovao i savladao tu tehniku, tehnologiju, štelovanje i tako dalje, da mnogi iskusni majstori za vrlo kratko vreme sad dolaze da pitaju njega za savjet. Posle prve trke bilo je nekih propusta u vožnji malog Luke Markovića i gotovo svi oni koji su mu prilazili davali su mu savete i ja mislim da je on sve to dobro pokupio od svakoga po nešto, pa je i sve to sproveo u toj drugoj trci. Ali opet vratit ću se ovom skidanju, famoznom skidanju motora. Tu se prežale one pare koje se daju za to što želi onaj koji sumnja u sve to. Međutim, njihova tu postoji i znatiželja. Ja sam to čuo između redova govore i čovek koji je doveo sina Lazara Jovaševića iz Čačka je rekao da se to radi i na trkama u automobilizmu, ali prvenstveno zbog toga da kad se otvori sve to, da se to snimi, tu su i mehaničari koji snime, da vide kakav je to motor, od čega je to sve to, kako je to, mada je motor, ali i tu postoje sigurno neke začkoljice koje mogu da koriste, da već sad kod sledeće trke da se nešto ukrade, mislim, poznaćemo navode ukrade. Naravno, znači oni na taj način žele da novcem dođu do nekih tajni, da otkriju neke mogućnosti štelovanja, naravno u granicama
u kojima je motor propisan po homologaciji. U automobilizmu je to dosta češće pojave jer je sklop motora na autu, od automobilu mnogo veći i mnogo ima više detalja, elemenata. Oni na taj način, kad je neko dosta uspešan, oni na taj način uplatama kontrole, jer se prilikom kontrole evidentiraju svi mogući detalji. Video si sam na stazi da jedan mali agregat od 60 kubika ima stotinak nekih elemenata. Svaki od njih se proverava mikrometrom, šublerom, mere se uglovi, postoje specijalni alati, meri se zapremina motora, epruvetama i tako dalje. I kod tog malog motora su neke male nijanse, male nijanse daju prednost. Oni, nadam se, nisu videli te neke, ne znam ni ja, bitne detalje. Taj Lukin motor jeste stvarno odličan i dobar, ali je Luka mnogo bolji vozač nego što su njihovi vozači, tako da mi ne sumnjamo u dalje dobre rezultate i bez obzira na tip motora koji će Luka da vozi u narednim trkama. Evo, to su bile neke ovako zanimljivosti, mi se vraćamo ovim silnim pekarima, 16 ukupno, 7 takmičara, znači i više od 2 po takmičaru, pa evo da pomenemo ukupno koliko, ja sam rekao, lepa to cifra, 16 da, pekara. Da, lepa cifra, malo su tužni organizatori kad mi iz Beograda sve te silne pehare odnesemo u kako oni kažu, provinciju, to jest u srce Srbije. Mi se trudimo da na svakoj trci osvojimo što više pehara i to nam baš dobro ide. Na trci u maju imali smo, da kažem, tu sportsku nesreću, da smo imali neke kvarove, defekte i tako dalje. I na ovoj trci nismo ostvarili baš sve ciljeve, ali smo ipak mnogo lepe rezultate osvojili. Osvojili smo 14 pehara u plasmanu vozača, znači svaki vozač je osvojio po 2 pehara, iako je konkurencija bila dosta jaka. 9 klubova je bilo, tako? Da, 9 klubova, u svakom klubu ima po minimum 3-4 vozača. Naš klub je mi imamo licenciranih 16 vozača za ovu sezonu, a nastupilo je 7. Svi su se po 2 puta penjali na pobedničko postolje, na podijum, a klub je na osnovu tih osvojenih rezultata zauzeo i u prvoj i u drugoj trci prvo mesto iznad i Kragujevca, i Zvezdare, i Beograda, i Novog Sada, Subotice, da ne nabrajam druge klubove. Stvarno smo dobro nastupili, imali smo dosta i pol pozicija. Luka je imao prvo startno vreme, na osnovu tog najboljeg ostvarenog vremena u njegovoj klasi dobio je zlatnu kacigu, to je dijamantska kaciga. To se dobija nakon, neki vozači to posle 20 godina takmičenja nemaju, a Luka je posle trećeg trkačkog vikenda od organizatora osvojio tu dijamantsku kacigu. Naravno, ona nije dijamantska, nije to odličje koje sledi nakon 3 zlatne kacige, već je pehar namenjen vozaču najboljeg kruga u prvoj trci. Koji je vozio najbrži krug. On je, Luka, imao dosta dobro vreme, prolazno na merenju vremena, startovao je sa prvog startnog mesta u prvoj trci, je startovao sa prvog mesta, imao je loš start i to ga je omelo da završi pobedu trku kao prvi, jer je velika želja, jer ipak radi se o detetu od 6 godina, velika želja je u njemu i on želi da iskoristi svaku situaciju i u nekim teškim krivinama da izvrši preticanje, da je bio malo strpljiviji i sačekao još krug 2, sigurno bi u prvoj trci završio prvi. Imao je jednu malu greškicu, protivnik je napravio jednu prednost koju nismo mogli da nadoknadimo do kraja te trke. Malo smo sa njim razgovarali. Luka, šta ti razgovaraš, izvini Saša, posle trke si imao prilike, vidim da si čak i igrao fudbal sa Nikolom Tošićem, šta razgovarate posle trke, malo govorite o trci ili vrlo malo ima tema da pominjete trku, gde si ti možda, šta je odlučilo u trci ili uopšte, da li si o tome nešto razgovarao sa Nikolom? Ne, on je tamo vozio biciklu, a ja sam igrao loptu. Jer ti je čestito posle one dodale i penjenja na ono predstav, na podijum gde se dobije medalje, jer ti je čestito posle? Nije. Pa imali smo jednu specifičnu situaciju gde se na kratko izgubio taj sportski duh. Mi smo u prvoj, to je razlika, ne znam, između ljudi, između mentaliteta ljudi. Mi smo u prvoj trci, iako je Luka startovao prvi, završio drugi,
kada je taj mali Tošić, ovaj, Nikola, sin od organizatora ove trke, pobedio, prošao prvi kroz cilj, mi smo apsolutno svi iz našeg kluba aplaudirali i njemu, jer je trka bila stvarno odlična i najviše pažnje privukla. A kada je u drugoj trci zasluženo Luka pobedio, mi smo dobili prigovor i... Da, i bio je nagrađen skidanjem motora. Skidanjem motora, tako da je 3-4 sata smo se duže zadržali na stazi, posljednji smo ostali, stigli smo u Jagodinu tek oko 11:30-12 uveče, ovaj, malo je to pokvarilo sve, celu tu lepu sliku, ali dobro, to je sport, to se dešava. Mi smo nakon te kontrole zvanično... Ovaj, je produžila tu trku jedno 2 sata, možda i više. Naravno, naravno, ali i rezultate kontrole je sasvim pozitivan za nas. Lukin motor je apsolutno čist, nije bilo nikakvih nekih, da kažem, prekršaja u bilo kom segmentu kontrole, tako da mi nastavljamo sezonu širokog srca i idemo ka daljim pobedom. Kada sam vidio da će motor da se skinuti, očekivao sam i laboratoriju, pa da možda provere šta da, ima da, da, nije u venama Luke Markovića. Kada je sledeća trka? Evo, to već uvek po dve. Imali smo sada, karakteristično, nismo i prethodnih godina imali ovako gust raspored. Ovo, imali smo 6 trka za vrlo kratko vreme, to je malo nezgodno za organizaciju, za neki remont kartinga, za odmor, za nabavku delova, guma, znači to je neki potrošni materijal koji nije tako lako dostupan. Ovo, imali smo za vrlo kratko vreme, za nekih 2 meseca, ako se gleda po broju dana, imali smo 6 trka, ovaj, isto toliko i treninga. Ovaj, sad je malo, imamo jedan letnji period pauze, pa sledeća trka je 14. jula u nedelju, ovaj, i vozit će se najvjerovatnije na kartodromu MB Rodić u Kuli. Ovaj, dobit ćemo i zvanično obaveštenje i poziv, ovaj, i nadam se uskoro da i na toj našoj novoj stazi ovde u Jagodini. Ali i bez te nove staze, iz nedelje u nedelju dobijaš nove članove iz gotovo da. Svih krajeva Srbije. Naravno, pomenuli Srbije, smo malo pre i gledali smo reportažu o Jovaševiću, ovom Lazaru, koji ima 5 godina, od mnogobrojnih klubova. Koji je dobio pehar kao najmlađi. Da, da, od strane organizatora, on je dobio pehar za najmlađeg. Evo, vidimo ga na stazi. Malo je pravio problema ovim bržim takmičarima, ali je ovaj, svakako dobio veliki aplauz, jer je ovaj, učestvovao, evo, vidimo, ima iskustvo, prevelika, da, staze, iskustvo i prevelika želja. On je iz Čačka, izabrao je naš klub da vozi sa decom. Eto, i to se dešava. Nećemo mnogo Luko detalja da otkrijemo za kraj. Samo, šta najviše voliš da pojedeš pre trke? Šta ti je ovako otprilike donelo tu najveću snagu da pojedeš pa da izađeš na stazu? Samo ćemo to da otkrijemo. Nećemo nikakve druge detalje tvog treninga da otkrijemo. Sandvič. Sandvič? Da, ništa više. Mama spremi lep sandvič i... Bogat sendvič je ovaj garancija za ali nećemo reći šta je u sendviču. Hvala vam lepo što ste bili gosti emisije Zagrevanja. Hvala i... Zagrevanje, Luka Marković, Saša Milosavljević, karting centar Jagodina. A eto, sačekat ćemo taj 14. juli i normalno ja očekujem da studio bude okićen kako je i ovog utorka. EPP, pa na redu je atletika. Od brašna do testa, od testa do najboljih kora. Family kore, kore za sve. Ima i Heldine, tope se. Kuhinjica Ba, ekspres restoran u Jagodini na najvišem nivou. Domaća kuhinja, čorbe, gotova jela, roštilj, salate, piće, za sladokusce veliki izbor torti i kolača. Sve ovo Kuhinjica Ba dovozi na vašu adresu. Kuhinjica Ba preko puta suda u Jagodini za vaš doručak, ručak i večeru. Čiča kaže da Vajat ima za gurmane i one blaže. Somun na drva. Gurman, punjena, mala i velika pljeskavica. Čičin ćevap.
uvijače sa mesom, sirom, spanaćem, jabukom i bundevara. Piroške, pice, od čičinog do zlatiborskog sendviča. Besplatna dostava na kućnu adresu. Čičin Bajat na Zelenoj pijaci u Jagodini, preko puta Marketa Idea. Samo polako, ima za svakog. Čičin Bajat. Nastavljamo emisiju Zagrevanje. Kao što sam rekao, govorit ćemo o atletskim takmičenjima, jer profesionalizam se ogleda u tome da ono što najavimo i odjavimo. To smo učinili prošlog utorka. Ljubiša Gajić, trener u atletskom klubu Vožd, je bio naš gost i najavio sve ova takmičenja o kojima ćemo govoriti, a tu je jedno od najuspešnijih takmičarki na tom državnom prvenstvu mlađih seniori i seniorki koje je održano u Sremskoj Mitrovici, Aleksandra Saška Krstić. Tako. Da. Dobrodošli u emisiju Zagrevanje. Pre svega da pružimo reč i priliku da Gaja kaže kako je sve to proteklo. I međunarodni miting Aca Marinković je održan u Beogradu, takođe su tamo učestvovali takmičari atletskog kluba Vožd iz Jagodine i ono što zaista raduje to je zaista briljantan nastup Marije Stojadinović u troskoku i njen skok od 12.33. Evo Gajo, ja sam rekao jednom prilikom, čoveku koji ne treba voditelj u studiju nastupa sada. Hvala lepo. Pa ajde da krenemo od subota, odnosno od ovih mlađih i od juniora. Međunarodni atletski miting Memorijal Aleksandra Marinković u Beogradu okupio je opet jak sastav, bio je međunarodnog karaktera i istovremeno je bio i tromeč između reprezentacija Beograda, centralne, odnosno ove takozvane uže Srbije i Bosne i Hercegovine. Tako da smo mi u toj ekipi imali četvoro takmičara, što je zaista lep ovaj podvig. Ja mislim da smo posle Radničko bili najmasovniji u toj reprezentaciji kao klub. Mada nisam brojao, ali otprilike tako nekako. Mi Radnički smo bili najmasovniji. Mogu da kažem da je Marija Stojadinović zaista obradovala ne samo pobedom, već i skokom od 12.33, što je norma, ispunjena norma za svetsko prvenstvo. Mada smo mi već ranije rekli, ona na tom svetskom prvenstvu neće učestvovati, jer se poklapa sa letnjom olimpijadom mladih. To smo već ranije dogovorili, savezni kapiten za juniore Bora Pisić i ja u razgovoru, još preko zime. Prost razlog je taj što će Marija sa ovim rezultatom da konkuriše za finale, dakle moće da uđe u finale, s tim što će ona svakako popraviti još taj rezultat. Moj cilj je da ona do prvenstva Evrope, toga u Holandiji, da skoči 12.70, 12.80, a to je apsolutno sigurno ne samo finale, već i plasman među prvi 4-5 takmičarki. Što znači, Gajo, da ona može da bira sada, da li će učestvovati na svetskom prvenstvu u Donjecku, ili ovo što si pomenuo u Utrehtu? Vidiš kako sad, nažalost, neće moći da bira, zato što su ova letnja olimpijada mladih, odnosno prvenstvo Evrope, je u prinadležnosti Olimpijskog komiteta Srbije. Dakle, to je njihova akcija koju naš savez samo prati, s obzirom da je ta olimpijada multisportsko takmičenje u 10 sportova, atletika je jedan od tih sportova, i oni su već ranije, već su posle one upitnike, znate kako ide, za akreditacije, za, ne znam, za opremu i tako dalje, tako da nju sad čeka oprema, ali mi smo se, treneri smo se izjasnili, znači ovi koji su najbolji, najtalentovani, da idu u Holandiju, jer je ipak tamo lakša konkurencija, znači moći će lakše do finala i lakše do medalja. Imamo i kandidate za medalje, naravno, tamo. Tako da propustit će svetsko prvenstvo, ali dobro, mlada je, bit će još svetski prvenstvo. Kakav je nastup bio Katarine Marjanović, Petra Petrovića i Nikole Gojkovića? Isto tako, jako dobar, s tim šteta je za Marjanovićku, koja je imala jedan skok takođe na 12 metara, znači isto blizu već norme za svetsko prvenstvo, i pokušat ćemo za nju, još do kraja meseca ima fore, da kažem fore, da ispuni tu normu, i nadam se da ćemo uspeti u tome, da nas posluži malo i sreća, i onda bi Katarina išla na svetsko prvenstvo, a Marija za Holandiju, tako je neki dogovor. Petar Petrović je prvi put u životu trčao 110 prepone, ali mogu da kažem jako dobro, osvojio četvrto mesto, malo je falio da uzme medalju, mislim, zaista jako dobro bilo, dok je Gojković
trčao štafetu 4 puta 100 metara zadnju deonicu, međutim, nažalost, na drugoj izmeni su pogrešili, tako da palica, nažalost, nije ni stigla do njega, ali dobro, broji mu se učeću u reprezentaciji u svakom slučaju. Tako da sam Marija Stojadinović je trčala štafetu 4 puta 100 zadnju deonicu, isto kao i Nikola. Naša štafeta je stigla druga na cilj, malo iza štafete Beograda, ali je sa rezultatom 49-32 postavila novi juniorski rekord centralne Srbije. Dakle, ne Srbije cele, nego našeg dela ove centralne Srbije. Tako da kažem, lepo je, zaista takmičenje bilo, jako dobro smo, ja sam jako zadovoljan nastupom svojih takmičara, a normalno i vodstvo ekipe bilo jako zadovoljno. E sada, ja mislim da nikad prvo nisi prešao iz Beograda u Sremsku Mitrovicu. Znači, odmah idemo u Sremsku Mitrovicu, stižemo tamo na prvenstvo Srbije za mlađe seniore i seniorke. Siguran sam da Aleksandra Saška Krstić ima do 23 godine, starije od 23 godine, nije, ali tako? 21 godinu. Učestvovala je 200 takmičara. Saška, jedna od zapaženih uloga na tom takmičenju bila je i tvoja rola. Osvojila si dve zlatne medalje. Najpre da jedno pitanje, nije provokacija, zašto si trčala samo za plasman u prvoj trci na 400 metara prepona? U prvoj trci 400 metara prepona, to je inače moja disciplina. Trčala sam za plasman da bi osvojila naravno zlatnu medalju. Posle toga sam se takmičila i u troskoku prvi put u životu. Znači, to je taj razlog, da, to ćemo reći. Koliko ti, evo, to je prvo učešće u emisiji Zagrevanje, pa jeste malo izlizano pitanje, koliko ti već baviš godina atletikom? Ti si rođena u Peći, ili tako? Da, rođena sam u Peći, a atletikom se bavim već 9 godina, od svog 5. razreda. Je li to prvi tvoj susret s atletikom bio ovde, tako? Da, ovde sam počela prvi put da treniram. To jest, i atletika je jedini sport koji sam trenirala, pre toga ništa nisam. Znači, nije bilo neke teške odluke kojim će sportom da izabereš? Nije. Zbog čega si izabrala atletiku? Evo, govorim o tvojim uspesima, da bude mali magnet za klince koji žele da se bave ovim sportom. Šta je kod tebe privuklo da se baviš ovim sportom? Pa izdvajala sam se kod svojih vršnjaka po brzini i trener Ljubiša Gajić je to zapazio i pozvao me da dođem, da počnem da treniram. Prvi trening mi se svidio i tako sam nastavila i evo me sada ovde. Evo, sada jedna interesantna kombinacija, 400 metara prepona, stvari preponašica i troskok. Da li je to najbolja kombinacija, jer bilo je i u svetskoj atletici slučajeva, pa evo, Carl Lewis je koliko medalje osvajao i u skoku dalje i u tim sprinterskim disciplinama. To ću pitati Ljubišu. Ljubiša, ima li tu neke kombinacije ili onaj koji je talentovan može da nastupa u dve discipline kao što je to učinilo? Dobro, znaš kako. Koja je to najbolja kombinacija? Da li preponaši ili sprinteri? Kad je čovjek brzo, može da radi šta hoće, nema neki problem, može se baviti sa čim god hoćeš, svejedno. U principu, kad je čovjek talentovan, ali moram odmah da kažem, talent sam po sebi ne znači ništa. Znači, mora tvrdi rad da sledi da biste bili vrhunski atletičar. Da biste bili neki prosečan, onda nema problema, ne morate da budete ni talentovani, samo da budete malo uporni i tako dalje. Međutim, ima kod zašto se slažu troskok i preponsko trčanje. Interesantno je, moji muškarci, svi koji su mi trčali 110 prepone, odlično su skakali troskok, to bez treninga. Znači, u čemu je u stvari stvar? Da li isključio troskok ili te skakačke? Troskok posebno, a ima tu sad svoje, zato radi se o trokoračnom koraku. Znači, trokoračni ritam imate na 110 prepona, trokoračni ritam, znači troskok, hop, step, jump, kako kažu Englezi, znači to je to, to je isti taj ritam praktično i slaže se nekako sa preponsko trčanje i troskok. Tako, evo i Aleksandra, evo sad smo napravili malu, da kažem, digresiju, ona je prvi put u životu skakala, radila je dva treninga pre toga troskog, probali smo malo da vidimo kako, međutim, ona već dugi niz godina trči prepone. Znači, nije uopšte bio problem da skoči, problem je samo taj što ona mogla još dosta, bar još pola metra više da skoči. Ali dobro kad ne zna, to je sve to. Ona je skočila samo metar manje od Marije Stojadinović, 11.30 je skočila.
To je najbolji rezultat. Kada si osetila, eto, dva treninga je rađeno, troskoka, kada si osetila da možeš da eksplodiraš i u toj disciplini, Saška? Pa na samom takmičenju. Na samom takmičenju, zato što je u pitanju staza, pri toga smo probali pošljaci i na samom takmičenju sam videla da mogu i troskok, to jest da doskočim u samu jamu. Evo, da li ima šti želju da i u nastavku karijere kombinuješ te dve discipline, da eto, žrtvuješ i troskok i to, ali sve o to trebalo bi da se pita i trener, pa da li se ljubiš a slaže sa tim, evo tu neka bude mali TV duel, ti si za, on nije, ti... Vidjet ćemo dobro. Trenerova reč je poslednja. Znači, da, ali, pazi, znaš kao dobro si rekao malo čas, ova devojka ovde ima već 21 godinu, zrela je takmičarka, dakle, evo, već skoro punih 10 godina, ono sledeće godine proslavit ćemo njen jubilej 10 godina, kako se redovno trenira atletiku, znači, bez izuzetka, mada ima ona živi tu u Trnavi, u selu, svakodnevno putuje po 7 km, znači treba je pohvaliti za upornost svakako i ne samo to, ona se nije setila, moram ja da kažem, ona je odličan student ovde i što je jako bitno, nije u Beogradu, nije u Novom Sadu, nego ovde u Jagodini na pedagoškom fakultetu, odličan je student, znači nedavno išla sa ovom grupom Dragana Markovića, naše gradne palme koje vodi u Beč, kao neko nagradno putovanje, tako da je, znači, ona je pre svega i kao sad najstarija takmičarka tu u klubu, uzor ovim mlađim devojčicama i normalno ona sad ima pravo i sama da nešto traži, da insistira, normalno ja ne mogu sad s njom da radim kao sa devojčicom od 12-13 godina, normalno, znači drugi su neki odnosi, pa poslušat ću im kako ona bude rešila. Jer ima tu i dalje ambicija da ili ipak da ostane ono gde je i briljant na 400 metara kao preponašica? Pa evo, ja sam malo čas s njom sad pričao, ona za dve godine prvenstvo Evrope za mlađe seniore. Njoj ona nije mnogo daleko od norme, samo što treba neke stvari da premota u glavi oko nekog ritma trčanja, da ne zamaram gledalce, to su već neke stručne stvari. Međutim, sasvim realno može tu normu da ispuni, znači da uđe gore. Ona je već nastupala i u juniorskoj i u seniorskoj reprezentaciji Srbije, ima dve medalje sa Balkanijada do sada, znači ima još lufta, što se kaže, samo treba malo više rada, mada moram da kažem, ona, kaže opet se i ona, prvi put jedno malo na televiziji, pa je nezgodno, dosta vremena gubi na putovanju, znači od fakulteta do stadiona do kuće i tako dalje, tako da, eto, pokušat ćemo nekako, odnosno ona mora nekako da vidi to da uskladi kako budemo mogli da napravimo i eto, to je neki plan za nju. Znači, razgovaramo ti i ja kao da je ona engleskinja sad i sad, da ne prevodimo to, ajde da priča trener, da to, dobro, ali sve ti to, Saška, ne smeta da postižeš i na jednom i na drugom planu odlične rezultate. Pa trudim se, uporno sam, dosta sam uporna i ta upornost se valjda isplati nekako. Hoće li to da bude i ono da i u konkurenciji seniora, bez ovog mlađih seniora, da se nastavi svojim uspjehom? Naravno, naravno, očekujem je takmičenje sad ovog vikenda, prvenstvo Srbije za seniore, gde ću se potruditi da ostvarim što bolji rezultat i naravno osvojim medalje. A još dve godine ćeš osvajati odličija u ovoj konkurenciji mlađih seniorki, jer imaš samo 21 godinu, dakle još dve godine imaš pored. Da, neki dalji planovi za naredni period, ta Balkanijada, da ispunim tu normu i tamo da ostvarim što bolji rezultat. I kada uđeš u razred kod učenika, imat će prilike da pozdrave najpre aplauzom reprezentativku Srbije. Kad budeš završila fakultet i kad se budeš posvetila ovom poslu koji te očekuje posle završetka studija. Naravno, i biti im, nadam se, uzor. Pa ništa, Gajo, ovo je bilo ono što smo i planirali da kažemo, pa evo, šta ćemo najaviti za naredni period? Pa ništa, ja samo već u subotu i nedelju ide ovo takozvano apsolutno državno prvenstvo, dakle senior i seniorke, bez ovog mlađi, znači bez ograničenja. Mi tu učestvujemo sa osmoro atletičara, nadam se, uvek smo osvajali medalje, bit će medalje ovoga puta, pre svega očekuje medalje od Milene Rmandić, trci na 5 km, od Saške Krstić i Slobodana Mirića u trkama na 400 prepone i eventualno Slobodana Mirića na 400 glat.
mada on imao nešto problema sad sa povredama, ali sad je zdrav, danas je odradio dobar trening i nadam se da će uspeti da se izbori za to. Sa druge strane, drago mi je, evo da kažem, da povežemo, imamo sada, da se vratim na Mariju Stojadinović, rekli smo već da će Milena Rmandić učestvovati na Univerzijadi za mjesec i po dana u Kazanju u Rusiji, a Marija u Holandiji na prvenstvu Evrope u Utrehtu. Dakle, to već dvoje takmičarki na najvećim svetskim i evropskim takmičenjima i ako može, nadam se, malo uz pomoć sreće i Katarina Marijanović za svetsko prvenstvo. Bilo bi zaista super da imamo tri čoveka i eto, to je neki naš doprinos, da kažem, i afirmaciji Jagodine, našeg grada kao Jagodine, i vidite da i kroz vašu emisiju ovdje vidi se da je sport u Jagodini sve više i više ide napred svakako, a mi se trudimo da držimo da priključak. Pratite, da, naravno. Da, ovo sport koji postiže uspehe. Hvala vam lepo što ste bili gosti, i Saški Krstić i Ljubiši Gajiću. Imamo još jedan EPP blok, pa polako da dovodimo ovu emisiju kraju. Od brašna do testa, od testa do najboljih kora. Family Kore, kore za sve. Ima i Heldine, tope se. Kuhinjica Ba, ekspres restoran u Jagodini na najvišem nivou. Domaća kuhinja, čorbe, gotova jela, roštilj, salate, piće. Za sladokusce veliki izbor torti i kolača. Sve ovo Kuhinjica Ba dovozi na vašu adresu. Kuhinjica Ba, preko puta suda u Jagodini, za vaš doručak, ručak i večeru. Čiča kaže da Vajat ima za gurmane i one blaže. Somun na drva. Gurman, punjena, mala i velika pljeskavica. Čičin ćevap. Uvijače sa mesom, sirom, spanaćem, jabukom i bundevara. Piroške. Pice. Od čičinog do zlatiborskog sendviča. Besplatna dostava na kućnu adresu. Čičin Vajat na zelenoj pijaci u Jagodini, preko puta marketa Idea. Samo polako, ima za svakog. Čičin Vajat. Ostadoh sam u studiju i setih se jedne priče, opet na početku se sećamo nekih fudbalskih priča, a evo sada priča iz stare Jagodine. Na mestu sadašnjeg restorana Lav u Jagodini bio je krojački salon čuvenog čika Dragana iz Jagodine. I on je često sedeo sam na stolici zamišljen i posle toga je nastala ono izreka, kaže, ostadoh, kaže, sam kao Dragan Šnajder. Tako ja sada sam kao Dragan Šnajder ostadoh u studiju na kraju emisije, ali dobro, ide polako ta odjava. Ja uvek na kraju kažem i podsjećam ne samo sportiste, već i ostale, da je u sportu važno samo jedno, a to su dve stvari. Red, rad i disciplina. Da je krojačica bila disciplinovanija, ne bih imao ove falte na rukavu, to je da bi pomenuo sponzora, butik RS Company, koji isključivo prodaje francusku garderobu i nalazi se do laboratorije Aloja u Jumkovim zgradama. Saša Jovančević, Daca Stojadinović, Bojan Zum Radisavljević, moje ime i prezime su Nenad i Nedeljković, želim vam sve najlepše i normalno zakazujem sljedeći sastanak za utorak negde oko 19 časova. Ako već ne gledate emisiju u repriznom terminu, sredom od 16 časova. Prijatno.